Gost jutarnjeg pulsa je protojerej Stavrofor Dragi Veškovac, sekretar Kruševačke eparhije, a pričamo o božićnom postu koji je počeo u subotu, tačnije u petak. Dobro jutro i dobro nam došlo. Bog vam dobro dao, dobro jutro i Bog vas blagoslovio, vas i vaše gledalce. Da, post je počeo, kao što ste baš lepo i kazali, u subotu, odnosno u petak ove godine, dan ranije, inače petak, sredi petak se poste. I evo na samom početku želim da Boži blagoslov prizovem i da to bude za, da nam Gospod pomogne svima, da dobar post otpostimo i da veru našu sačuvamo i utvrdimo i da jedni drugome pomažemo, naročito sada kad smo u velikom iskušenju, ne samo mi pravoslavni Srbi, nego ceo svet, da bi sve ovo brže prošlo uz Božju pomoć. Imam čast i zadovoljstvo da pozdravim vaše gledalce i od strane vladike Kruševačkog gospodina Davida, koji blagosilja i koji je sa nama i koji se Bogu moli za sve nas svakoga dana. Liturgija, na liturgiji to se već podrazumeva, ali on se moli Gospodu i u svojim ličnim molitvama, kao i mi jedni za druge. Čega bi trebalo da se pridržavamo u ovom postu? Pa kao i u svakom postu, pre svega treba da sami sebe proverimo, da vidimo kakva je naša vera. Jer post nam je upravo blagosloveno vreme kada treba da proverimo svoju veru i svoj duhovni život. Kakvi smo na tom duhovnom putu? Da li nam je vera čvrsta? Jer ako smo utvrđeni u veri, onda post nekako dolazi sam po sebi, on se podrazumeva, nije nam ništa teško. Ne daj Bože ako bi neko postio, a ne veruje u Boga ili mu je tako oslabljena vera, onda to se i ne računa da je post, nego jedna dijeta. Naročito treba da izvršimo duhovnu smotru, dakle u postu, svakom pa i u ovome, da vidimo gde smo i kakvi smo i da pojačamo molitvu uz post i da pojačamo sve one vrline koje treba da budu naš život. I vera, i nada, i ljubav, i smirenje, i bogosluženje, bogoljublje, bratoljublje. Evo sad nam je zaista ovaj period ove pandemije prosto tu da i njega iskoristimo na taj način što ćemo da osluškujemo, da vidimo kako su naši bližnji, da li je kome potrebna pomoć, a potrebna je mnogima danas pomoć, u svakom pogledu, a pre svega u dobroj reči. Mnogo znači kad pozovete nekoga, a on je u problemu, u bolesti, pa ga pitate kako ste i šta mogu da učinim za vas. E onda post prosto se pretvara, odnosno pretvara se u život naš. Ako odvojimo to sada i post i molitvu, da je to jedan segment našeg života, i to je nešto sasvim posebno, a ovamo se ponašamo kao da uopšte nismo hrišćani, onda nam post ništa neće da znači. Šta hoću da kažem? Da se trudimo da imamo blage reči, da tešimo jedni druge i da se stavimo na raspolaganje jedni drugima. Tako da mi možemo i da posvedočimo danas da zaista takvi ljudi postoje i da sebe daju maksimalno. Tu naročito ističemo naše drage lekare i sve zdravstvene radnike koji svoje živote prosto, pa možemo slobodno reći, ugrožavaju da bi drugima pomogli i rade često puta i preko vremena radnog i tu su nam zaista danonoćno da pomognu. Isto tako i mi jedan drugome da pomognemo onako koliko mi možemo, znamo i umemo. Zatim da se potrudimo da i u ovom postu se ispovedimo i da potražimo sve u nama što je virus, duhovni virus, koji je mnogo, mnogo opasniji i smrtonosniji nego svi virusi, jer gresi su nam ti duhovni virusi, s tim što mnogo lakše se oslobađamo od tog virusa, samo je potrebna vera, nada i ljubav, a oslobađamo se na taj način što ćemo da se pokajemo i da se ispovedimo.
i onda da prosto budemo pobednici greha i smrti, a bit ćemo ako smo sa našim Gospodom, i da naš telesni post koji podrazumeva uzdržanje od mrsne hrane, da ga prati, kako da kažem, ili da ispred ide duhovni post, a to je uzdržanje od zlih misli, reči, želja i dela. Prosto da se, iako iz nas proradi neki poriv, kako da kažem, koji nije zdrav, nije dobar i koji će da nanese štetu nekom drugom, da stanemo, da se smirimo, da sportski rečeno spustimo loptu, pa onda polako da idemo dalje. E da bi mnogo, mnogo lepši duhovno i bolji u svakom pogledu dočekali svetlo Hristovo rođenje i da osetimo radost svetlo Hristovog rođenja. Ne sme ništa da umanji tu radost, kao što ne sme da umanji radost na slavljanje naših krsnih slava u ovim okolnostima. Dakle, mi sada smo tužni svakako, jer ne možemo da za krsnu slavu imamo naše najbliže, ne možemo da imamo, ne znam, 10-oro, 15-oro i da ne licitiramo sad sa tim brojkama, ali evo i Vaskrs smo proslavili tiho i mirno, ali radosno, a onda ćemo i naše krsne slave. Molitveni deo niko ne može da nam oduzme i molitveni trenutak, kako da kažem, ali eto da Gospoda ovo sve brzo prođe, pa da opet budemo svi zajedno. U čemu ljudi najčešće greše i eto koje su sada nedelje na vodi, a koje su na zeti? Pa to je sada jako bitna stvar, da svaki vernik ima svoju prisnu i živu vezu sa svojim parohom, sa sveštenikom, jer sad postoji neko opšte pravilo, ali to opšte pravilo ne može svako da sprovede, jer ako je neko bolestan, on ne može da uzme najstroži vid posta, nego će da uzme najblaži vid posta, a to je jedenje ribe. Znači, riba ipak je uvrštena mnogo odavno u postnu hranu, a ona nadomešta sve što je čovjeku potrebno njegovom organizmu. Tako da ta konsultacija sa parohom, sa duhovnikom je vrlo važna, naročito za stare i bolesne. I naročito sad za ovaj period korone, normalno ono i što lekari kažu, mi se tu ne mešamo, jer ne smemo da sada tu kušamo Gospoda, a ne smemo da budemo ni maloverni. Dakle, ovaj post i nije toliko strog u smislu mnogih dana bez ulja, kao što je to vaskršnji post, ali svakako ko može da u prvu nedelju odposti bez ulja, da bi se pričestili na vavedenje Presvete Bogorodice u hram Jerusalimski, to je veliki praznik i početak našeg spasenja, to je u redu. Ali opet kažem, neko ko nije u stanju, onda neka bude i najblaži vid posta, a svakako post nam je potreban i za telo, ne samo za dušu. Evo sad smo dosta čitali i o ovom virusu i uopšte tim bolestima i mnogi lekari kažu da baš hrišćanski, pravoslavni hrišćanski post je veoma, veoma delotvoran i dobar i za naše telo, a već za dušu svakako, jer postom i molitvom od nas teramo, kako da kažem, zle sile. Evo, ja moram da vas pitam i da li se u našim hramovima poštuju preventivne mere, da li vernici nose maske? Pa ja zaista mogu da kažem i da Bogu blagodarim, a i u isto vreme da blagodarim svim našim vernicima koji zaista dolaze u hram, ali nose sve što je potrebno, dakle maske, a i još što je bitnije, drže tu distancu. Ne treba dva puta ljudima da se kaže, zaista tu smo veoma, veoma Bogu blagodarni i obradovani što nemamo potrebe da stalno ponavljamo. Ono što stane u sami hram ljudi, taj broj je mali, ili tako, a mnogo veći je oni koji stoje ispred hrama, jeste da je hladno, ali ljudi se trude da nose maske,
i time da ne kušaju Gospoda, a opet da se ne pokažemo i maloverni, nego da jednostavno ako imamo potrebu da odemo za životne namirnice do marketa i tamo isto vidimo i veliki broj ljudi, svi smo tamo, normalno opet sa tim maskama i sve što je potrebno, ne smemo da zanemarimo naše duhovne potrebe. Ovo je za telesne potrebe i svakog dana se ide i za hranu i za razna sredstva hemijska, za higijenu da održavamo telo. Dakle, ne možemo sad i ne smemo da zanemarimo ovo duhovno. Dakle, i isto to gledamo. Ideš tamo da kupiš šta ti je potrebno sa svim merama zaštite, takođe ideš u hram sa svim merama zaštite. I mi sveštenici, takođe sad je vreme slava, imamo dogovor sa svima našim parohijanima, dakle, mi se uveče najavimo, odnosno pozovemo porodicu, pitamo se prvo kako smo, šta smo i jednostavno dajemo na slobodu svakoj porodici da proceni da li ćemo doći da sveštamo vodicu ili će oni doći po vodicu u hram, jer ako imaju nekoga u kući da ima temperaturu ili su ljudi u samoizolaciji, pa ništa to nije da se kaže svešteniku lepim tonom, lepim rečima, da se kaže svome duhovnom ocu da ovog puta ćemo samo doneti kolač u crkvu, doći da uzmemo vodicu osveštenu ili je već imamo u kući, a neko opet tamo gde je sve u redu, mi imamo ta iskustva, baš ja lično, a i svi sveštenici, gde kaže, oče dragi, izvolite, vi dođite, mi smo Bogu hvala svi zdravo u kući, dobro je, sve je dobro, mi želimo da dođete, da nam osveštate vodicu, i onda mi normalno sa maskama i sa svim tim sredstvima za zaštitu to i činimo. I tu se još više duhovno sjedinjujemo, razumemo jedni druge i ne dozvoljavamo ni jednom trenutku da dođe, ne daj Bože, nekakva misao da smo mi tu kao nekakva, kao da je to nekakva trgovina ili kao da nekakav potrošački duh uđe u te suptilne stvari našega života. Ovo je sasvim nešto drugo. Dakle, molitva je u pitanju. I nećemo da unizimo našu krsnu slavu, niti da oskrnavimo sveti dan krsne slave, ako nemamo goste. Ili ako ih imamo dvoje, troje. Više ćemo da oskrnavimo i da uvredimo svoga sveca, ako imamo i puno gostiju, ali se tu vode razgovori nedolični, čak i bogohulstvo, čak i ogovaranje i osuđivanje od našeg patrijarha koji se upokojio i Bog da ga prosti i primi nebesko carstvo, preko episkopa, preko sveštenika, osuđuju se i sveštenici, političari, i učitelji, i lekari, i to. I onda si prosto narušio svetost krsne slave. Dakle, to je skrnavljenje slave, a ne to sad što nećemo u ovoj prilici da imamo više od petoro ili možda nećemo imati ama baš ni jednog gosta, nego ćemo u krugu svoje porodice da prislužimo sveću, da kolač odnesemo u crkvu i da se vratimo opet ispunjeni molitvom. To je najbitnije, da ta molitva bude sada u ovim trenucima, jer tamo se i kaže bez nevolje nema bogomolje. Pa ajdite sada u ovoj nevolji da nam bogomolja, bogomoljenje, kako da kažem, bude čvršće, jače i da budemo stalno u molitvi. Normalno mi ćemo rezati slavske kolače, opet ta distanca će da, to se već radi, već su slave u toku, mislim, evo, bio je Sveti Arhangel i Sveti Mina i tako dalje. Dakle, jedan po jedan prilazi, sveštenik nosi masku, onaj koji dođe isto tako i tako to ide lančano. Da će Bog da ovo sve brzo prođe i da ovo bude jedna, eto, stranica naše istorije i našega pamćenja, ali da nam i ovo bude nauka da zadalje da pazimo jedni na druge mnogo, mnogo bolje i mnogo više.
Evo prilike i da spomenemo da se u našem gradu gradi saborni hram na Bagdali i crkva cara Lazara u Kasarni, pa dokle se stiglo sa radovima? A evo, Bogu hvala, ja ću i da se ovako javno prekrstim. Sad sam prošao ovde pored crkve Svetoga Kneza Lazara, koja je u blizini vaše kuće, ovde kod Kasarne, i radnici zaista to lepo zidaju sa sitnom ciglom. Isto tako, radovi ne staju ni na Bagdali, to je veliki, budući veliki hram i godinama će da traje ta izgradnja gore. Bitno je da se radovi ne zaustavljaju. Želja je naša, ali ako Bog da, i ako nam dobri ljudi pomognu, da ovaj hram koji je manjih razmera ovde kod Kasarne Svetog Kneza Lazara bude završen, ako Bog da, do Vidovdana. Dakle, u ovoj godini jubileja, 650 godina od osnivanja grada Kruševca. Mislim da ništa bolje nismo mogli da svome osnivaču grada učinimo, kako da kažem, priložimo i ljubav na ljubav vratimo, nego da se podigne hram u slavu i čast Gospoda Boga našega, a posvećen Svetome Knezu Lazaru. I tu smo u potpunom jedinstvu kada je u pitanju i crkva i naša opština ovde, odnosno grad Kruševac, i opšte ljudi koji žive u gradu Kruševcu. To je što se tiče crkve Svetog Kneza Lazara. Što se tiče velikog hrama Stiga Arhangela, ako bude stavljen pod krov u toj godini jubileja, to će biti zaista naša velika radost, ali i ako ne, vidi se kako hram raste, zahvaljujući dobrim ljudima koji pomažu. Ja nemam problem da pozovem zaista sve ljude dobre volje u gradu Kruševcu, da svi svojim prilozima, pa makar i najmanjim, doprinesemo da se ne zaustavi gradnja. Bogu hvala da svi majstori i graditelji su zdravi, i kako da kažem, orni za rad, i vidi se zaista njihova ljubav kako oni to lepo rade, tako da će Bog da sve ovo se završi i da budemo onako dostojni naslednici naših svetih predaka, našeg Svetog Kneza Lazara, koji je napravio tako lepu crkvu Lazaricu, manastir Ravanicu, Gornjak i mnoge manastire, da eto i mi nešto učinimo u ovom vremenu. Evo, možemo li samo za kraj da kažemo do kada traje Božićni post i kada će se služiti? Božićni post traje do samoga Božića, to je u pitanju po novom kalendaru do 7. januara. Liturgije se redovno služe, svake subote, svake nedelje, ne sredom i petkom, kao što je to u velikom postu vaskršnjem, subotom, nedeljom i praznikom. Opet da se ne ponavljam, sa svim merama zaštite, sve ono što je potrebno, i normalno poštovat ćemo i sva ta ograničenja koja mogu da se dogode, u smislu, ja sad ne znam uveče dokle je, da li do 5 sati imamo ili do 18, tako da ta večernja bogosluženja ćemo prilagoditi, nećemo duže ostajati u crkvi, nego ćemo da tako pomerimo vreme, tako da mi sveštenici i vernici da se pokažemo kao zaista primjer za ugled kako treba da se radi, jer mi treba da budemo primjer za ugled. To se od nas i očekuje. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i bili gosti u Trning Pulsa. Hvala vama što ste me pozvali, Bog vas blagoslovio.